Godina koja je za nama, vi ste u pravu, valjda u Srbiji sve godine su na svoj način teške, ali prošla godina obeležila upravo jedna situacija gde verovatno nismo mi krivi u Srbiji, ali zbog nekih globalnih poremećaja došlo je do enormnog povećanja cene materijala, do povećanja cene energije i sve to i tekako uticalo na naše poslovanje, na naše planove, znači na nesigurnost u poslovanju. Ali uprko svemu tome, mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo mi 2022. godinu završili sa pozitivnim finansijskim rezultatom. Vodovod će imati nekih 18 miliona pozitivno u plusu, pozitivno poslovanje. Naš cilj naravno nije samo pozitivno poslovanje i finansijska sredstva koje će stajati na računu, nego pre svega i ostvarenje plana investicije. Znači, kada su investicije u pitanju, planirali smo nekih 41 milion, ostvarenje je 44 miliona. Znači, ne samo da smo ostvarili investicije, nego smo i prebacili taj plan. I to su neki osnovni postulati o kojima govorim i naravno uz konstataciju da čini mi se da su svi imali uredno vodosnabdevanje. Znači, imamo tri stvari, nadam se zadovoljstvo naših sugrađana da bez obzira na klimatske promene, da li je to hladno, toplo, svi imaju uredno vodosnabdevanje, da smo pozitivno poslovali, da smo ispunili plan investicije. To su osnovne stvari za 2022. godinu. I ja moram da iskažem zadovoljstvo ovoj time. Znači, čak smo napravili, čini mi se, jedan rekord. Mi svake godine menjamo nekih 3, 4, 5 km vodovodne mreže, što u gradu, što u selu. U 2022. godini smo zamenili negdje skoro 8 km vodovodne mreže. Znači, možda neko kaže, pa dobro, a šta je to, nije mnogo. Ako uzmem u obzir ovo što sam rekao, enormno povećanje cene materijala i energije, mi smo, čini mi se, napravili dobar posao u prošloj godini. E sad, vi ste pomenuli odmah što je tako, da su se cene menjale. Faktički je to trebalo da utiče, ako ste, evo, predlog na pamet, planirali 8 ili 10 km nečega, a s obzirom da su cevi, troškovi povećali, da li su to pomeranje cena uticalo da uradite manje ili ste uspeli da zadržite tempo uz napomenu da ste razmišljali i o vašim korisnicima? Pa, iskreno rečeno, evo, otkriću vam, ajde, nije to neka tajna, ali kako smo uspjeli uprkos tom povećanju da sve to uradimo. Tako je. S obzirom da imamo dobru saradnju s dobavljačima, unapred smo nas obavestili o tim velikim povećanjima cene. I kako smo, čini mi se, što se naše likvidnosti tiče, imali dovoljno para, mi smo praktično za 6 mjeseci unapred kupili po starim cenama materijal. I na taj način poprilično... Domaćinsko poslovanje, na taj način smo na neki način amortizovali ta poskupljenja, koje nismo u potpunosti mogli da izbegnemo, jer sledeća nabavka je naravno bila po tim većim novim cenama. Ali smo značajno amortizovali taj prvi udar i to je do nekle doprinjelo da se ne oseti previše na našem poslovanju. Ali vi naravno morate da budete likvidni, morate da imate finansijska sredstva da bi mogli u nekom trenutku da reagujete. Tako da, evo, kažem, kada govorim o ovim stvarima, samo ću vam navesti jednu ili dve stvari. Cene materijala, cene cevi su porasle za neki preko 50%. To je ono što mi koristimo svakodnevno. Cena električne energije je bila pre godinu i po dana 6 dinara na tenderu koji smo dobili, sada plaćamo po kilovatu 12,3 dinara, znači duplo povećanje cene. Sve su to, kažem, veliki udari, ali smo pokušali da se snađemo, da evo na ovaj način, da nekim unutrašnjim rezervama, da se to ne oseti na investiciji. Ne samo da se ne oseti, nego da budu i više nego što su bile. Vi ste imali jednu investiciju koja je direktno, da tako kažem, pa ajde da upotrebim izraz, uticala na snabdevanje, a to je u kišnim vremenima kada pogotovo izvorište Krupačko, vi ste napravili jednu investiciju koja sad omogućava da ni vas ni nas više ne boli glava kad je nevreme. Da, i pre svega sve one koji žive u Tijabari, oni su imali, čini mi se, najviše problema, znači svake jače padavine ili evo sada topljenje snega kada dođe. Uvek smo imali problema na Krupcu, dolazi do zamućenja izvorišta, znači opet najkvalitetnije vodosnabdevanje iz izvorišta, ali to ima i neke svoje posledice, kod velikih padavina dolazi do zamućenja. Evo već nekoliko godina, čini mi se da smo i zaboravili na taj problem, to više niko ne pominje. Zamućenja se naravno na izvorištu dešavaju, ali to naši potrošači ne osjećaju. Znači, uložili smo
mnogo tamo para, 1.800.000 evra, ali čini mi se da je svaki dinar ili svaki evro koji je uložen potpuno opravdan, jer sada jednostavno bilo šta da se dešava, mislim da grad Pirot ima upravo uredno tako. vodosnabdevanje bez ikakvih problema.